Zoki, i ti ja nismo navikli da gubimo, u stvari ko voli da gubi. Međutim, život je čudan. I mi smo sad u razgovoru, sam konstatovao sa, i sa ovim momkom Visokim i sa Johnnyjem, ne možeš ti, Zoki, da izdržiš ovako. Ni ti, ni tvoji igrači. Nama treba u rosteru najmanje 10, da budemo ozbiljna ekipa, da budemo ozbiljan klub. Tako da, pa, ne vadim se ja dobro, sad. Dobro, vodili smo 36 minuta, zahvaljujem, ali 36 minuta smo imali, da, ali, imali utakmica se igra do kraja. Na kraju pokazali slabosti, nažalost, koje su oni fenomenalno iskoristili, napravili su izgazili su nas u broj skokova, neverovatan broj, 21 skok u napadu, 30 više od nas, to su činjenice, međutim i sa takvom igrom smo imali... Imali smo 16 razlika. Najveći problem je našim glavama, izgubili smo fokus u određenom trenutku, ubeđeni da dobijamo utakmicu i čekamo kraj. Da. Oni su bili strpljivi i isplatili se. I moraš ja sad da tebe savjetujem, ali viđeni su već i Johnny i Dula. Nemamo trećeg tu da... O, dobro, činjenično stanje, međutim, mi smo ekipa i oni moraju da daju svoj maksimum. Sve su ti vezanije ruke, moraš da tražiš pomoć. Evo ja vičem umjesto tebe u pomoć. Dva, najmanje tri igrača treba dovesti. Sve najbolje, Zoki, idemo dalje. Tako je.